Na platou ispred kulturno-obrazovnog centra Šid danas je obavljena primopredaja kombi vozila vrednog 45.000 evra. Vozilo je namenjeno predškolskoj deci iz materijalno ugroženih porodica i osetljivih grupa u našoj opštini, a uručila ga je predstavnica Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Ovaj projekat inkluzivno predškolsko vaspitanje i obrazovanje sprovodi ministarstvo uz podršku, finansijsku podršku Svetske banke. 60 opština širom Srbije je bilo pozvano da učestvuje u projektu, da izrade predloge projekta iz oblasti inkluzivnog predškolskog vaspitanja i obrazovanja, koje podrazumeva i zdravstvenu zaštitu i podizanje svijesti o značaju ranog razvoja, rane stimulacije, značaju predškolskog vaspitanja i obrazovanja, uključivanje u sistem predškolskog vaspitanja i obrazovanja dece od 0 do 6,5 godina. 34 jedinice lokalne samouprave su iskoristile za sada ovu priliku. Šid je jedna od njih. Nije bilo jednostavno, bili su dosta strogi, rigorozni zahtevi za u okviru konkursa. Šid je izradio dobar, zaista kvalitetan predlog projekta i ministarstvo je odlučilo da podrži ovaj predlog projekta. U Šidu je fokus na, da kažem, depriviranim porodicama, siromašnim romskim porodicama iz razuđenih seoskih sredina. Iz tog razloga je i nabavljen ovaj kombi kako bi se deca i roditelji prevozili, znači koji nemaju mogućnost da obezbede sebi i svoje deci prevoz do predškolske ustanove. Nabavljen je ovaj kombi, znači da im se omogući i olakša dostupnost predškolskog vaspitanja i obrazovanja. Vozilo je dobijeno zahvaljujući lokalnom projektu Briga za decu je zajednička odgovornost koju je uradila predškolska ustanova Jelica Stanivuković-Šilja. Opština Šid je jedna od 34 lokalne sredine koja je iskoristila ovu priliku da kroz projekat inkluzivno predškolsko vaspitanje i obrazovanje dobije vozilo za prevoz dece. Opština Šid je neizmjerno zadovoljna sa tim što je projekat sa kojim smo mi aplicirali u Ministarstvu prosvete prošao, ocenjen kao izuzetno dobar i danas imamo rezultat tog rada lokalnog razvoja i pre svega predškolske ustanove Jelica Stanivuković-Šilja, da je u naš grad došao kombi koji se nalazi iza nas. Vrednost kombija je blizu nešto preko 4 miliona dinara i kombi će pre svega služiti da se deca koja se nalaze u seoskim sredinama, u ruralnim područjima, bezbedno dovezu do Šida, da mogu da učestvuju aktivno u našem kako kulturnom radu, kako tako i u edukativnom radu koji svakodnevno se vrši u samoj predškolskoj ustanovi Jelica Stanivuković-Šilja. Procenjeno je da će kroz ovaj projekat direktnu dobit imati 124 dece iz materijalno ugroženih porodica uzrasta do 6,5 godina i njihovi roditelji ukupno 97 porodica. Svima će biti olakšan pristup i korišćenje usluga predškolske ustanove, Centra za socijalni rad, Doma zdravlja i Crvenog krsta.